Čovek samo srcem vidi, suština se očima ne da sagledati. Nakon uspešne akcije podele mandarina i paprike, nastavlja se saradnja Crvenog krsta i banke hrane. Najugroženijim korisnicima narodne kuhinje danas je podeljen limun, ali zbog neradnih dana, odnosno božićnih praznika, dobili su i suv obrok. Ja sam zadovoljna s moje strane. Ribu ja obožavam. Ribu najviše volim. I sve ovo, mislim, voće to sve. I ovo je dobro, sine. I ovo je sve što je dobro, sve lepo. Mi smo biratori da biramo, da kažemo da ne valja, da ovo, da ono, sve je dobro. Crveni krst od početka pandemije brine o svojim korisnicima i pruža im svaki vid pomoći u vidu hrane, higijene i garderobe. Obzirom da narodna kuhinja neće raditi sad u četvrtak i petak, mi smo obezbedili suve obroke za korisnike narodne kuhinje, uz to smo i pojačali ih i voćem. Znači, obezbedili smo po korisniku dva mesna narezka, jednu ribu, dupli hleb, kilogram meda i uz to smo obezbedili i tonu limuna koju ćemo im podeliti da prave limunade sad za praznik. Humanost na delu samo je jedan od principa koje Crveni krst primenjuje, a volonteri nam pokazuju kako se treba odnositi prema drugima, zajednici i društvu.